sreda i ljudi, evo, kiša je padala, nisam mogao rano jutro, pada sam da čekam Srbije, pola 12, kiša je ubila, pada žestoko od u Valju, donosim salamiške, kao što vidite, granule, danim usput mačke, evo, sam i panter, i on je dobio, znači dobijaju tu hranu osnovnu, koja im je neophodno da prežive, i to je to. Dejan Čupak, ovaj rad moj podržite, ovo subscribeujte, lajkujte, delite ljudi, šerujte, pomagajte na taj način, šta da vam kažem. Ove cicke, napušteni psi, jako su zavisni od nas ljudi, tu ne treba nešto mnogo, ali to što se da znači, mnogo znači, ko šta može da pomogne, neka mu pomaže. Moj telefon je 064 134 20 22, njima ne treba ne znam šta, eto, salama, granule, verujte, mnogo im znači. Obrena Nikolića 3 14 hiljada, Valjevo, Srbija, to mi je adresa, znači Obrena Nikolića 3 14 hiljada, Valjevo, Srbija, telefon je 064 134 20 22. Kabanica, na meni je kabanica, polako idem, to je to, borba je jaka, velika, one ovde imaju gde da dremaju, topla je kutija, podrum će se srediti kad dođe nada i to će biti okej. Znači imat će tu osnovu da žive, da prežive u zimu. Veliki pozdrav, Dejan Čupa, Art.